Pre svega, hvala vam puno što ste došli. Dakle, Spark konferencija za mlade je besplatan jednodnevni događaj za srednjoškolce i studente koje organizuje udruženje EduKompas Subotica. Danas će se okupiti 160 srednjoškolaca i studenata iz cele Srbije i slušat će predavanja na temu veštačke inteligencije, finansijske pismenosti, pametnog učenja, pametnog korišćenja podataka i prodaje. Pored toga, fokus će biti na neformalnom umrežavanju. Učesnici će takođe imati mogućnost da posete 4 izložena štanda, a zajedno u saradnji sa organizacijom Ponovo iz Kikinde za svaki donirani elektronski uređaj poput elektronskih cigareta ćemo posaditi jedno drvo i nagraditi učesnike slatkišima. Današnji dan je prepun predavanja raznih tema koje mlade očekuju širom njihovog života, ali neće dobiti kroz neko formalno obrazovanje. Bilo to tehnike učenja što će im trebati i u formalnom i u neformalnom obrazovanju i životu, kao i teme poput veštačke inteligencije. Ja ću prvo reći da mi je izuzetna čast što učestvujem na Spark konferenciji. Za mene je ova konferencija važnija od bilo koje druge konferencije. Prvenstveno zato što su tu mladi ljudi, njima najviše volim da se obraćam.